mi smo zaista se potrudili onako svi kao tim i iskoristili ovaj projekat Užice prestonica kulture da se programski uzdignemo što je više moguće. Svi znaju da su mi od infrastrukture mnogo toga dobili, nabavili smo značajnu količinu opreme, ali što kažem i programski da podignemo kapacitete, tako da nekako kažu da je treća godina za sve festivale ključna, da se tu neko stvari lome, hoće li se nastaviti ili ne. Mi ove godine zaista možemo kažem, evo, tek je počelo, ali je svakim danom sve bolje i bolje. Sinoć je bila fantastična promocija Igora Kordeja, nekog novog albuma, Texas Kid, moj brat, pred dosta publike, onako jedna sjajna priča, tako da možemo očekivati da će da se publika formira i da će se tek formirati. Mi jesmo našli jednu malu nišu u okviru popularne kulture, ali svakako počeli su ljudi, pogotovo i izdavači, da obraćaju pažnju na nas, i tako da sa vremenom i sa narednim godinama sigurno da Užice može reći da je između ostalog i grad Strip.